I veliki pozdrav ljudi, kao što vidite sa vama je Duxan Leonida. I ljudi, kao što vidite, ovdje sad malo igramo ovu igricu, zezamo se, ali ono što je najvažnije, bih hteo da se zahvalim na ogromnoj podršci, brate, znate, stvarno. Evo bih da se zahvalim na ogromnoj podršci, ne znam šta da kažem. 203 saba, znači kad bude, ja mislim, eto, jedno 500 sabova ljudi, nadam se, ne znam kad će to biti, ali kad bude jedno toliko sabova, onda ide facecam na ovom kanalu, a na kanalu Dukela Duka, ne znam, ja sam i već imao tamo facecam, tamo imam, znate da mi se tamo ne vide sabovi, tako da sam krenuo sa novim kanalom. I tako. Ne znam stvarno šta da vam kažem. Znači za te sabove ljudi otkinuli ste. Moram jako da vam se zahvalim. Znači 203 saba. Super stvarno. Ja sam trebao već ranije. Znate da vam se zahvalim, ali ipak nisam hteo. Ajde kad dođem do jedno 200. Kažem samo tako. Znači stvarno ljudi, ja bih samo da vam se zahvalim i ne znam šta da vam kažem. Stvarno ne znam šta da vam kažem. Samo da vam se zahvalim. Otkinuli ste se sabljima, znači ja sam ljudi presrećan. Tako možda ne zvučam, ali ja sam ljudi pišanje. Onda, pišanje baš. Znaš, kad sam vidio 203, oh my god. I da vam kažem samo, ja sam vam to, znate ono, sab za sabi, tako to, ja sam vam to radio do jedno 50 sabova, ako mi ne verujete. A ovo ostalo ovih 150 sam dobio ljudi. Meni je to za malog youtubera dosta velika cifra. Brate, 203 ljudi nije malo da ti se prijavi. Na kanal 200, znaš ti šta je to, brate? I svakako koji bi želeo da pozdravim neki titulski game mapper i Godru King. I to sam da želeo samo da kažem inače ovako. Ne znam ljudi, stvarno šta vam više kažem. Želeo sam da se zahvalim sve. Ne znam, eto što je bilo to što se tiče ovog klipa, naravno ako ste uživali, ostavite like, share i subscribe, mi se vidimo od sljedećih. Pozdrav!